Da li ste sad nekako sigurni u to da ćemo dobijati određene projekte više nego do sada? Imam informacije da su vam rekli to, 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 to i to ćete moći da dobijete ako se dogodi to, to, to i to. Ne znam kakve informacije imate, ja... Ne, dosta toga su nam najavili, ja navijam za to da dobijemo. I teren sa Veštačkom Travom i ne znam da ne nabrajam. Pa vidjet ćemo, naravno periodu pričamo onima što je izvesno. O tome mislim. Mi sad pričamo onome što je izvesno, što smo planirali u budžetu grada. Da. Šta će biti u budućnosti, kakve ćemo mi projekte imati i kako ćemo se za njih boriti u ministarstvu ili u drugim fondovima, zavisi od budućnosti. Znači, nas mnogo toga očekuje pozitivno. Pre dva dana je moj pomoćnik potpisao u Ministarstvu trgovine jedan projekat za uređenje tvrđave. Dobili smo 5 miliona dinara od Ministarstva trgovine i turizma i taj novac ćemo upotrebiti da sredimo ulaz u samu tvrđavu, da uredimo suvenirnicu, biletaru, da donžon kulu, to je ona najviša kula na kojoj je trenutno zastava, uredimo za decu jer je tako i planirana. Dakle, radit ćemo mnogo toga. Pomenuo sam Ministarstvo kulture i Dom vojske. Teren sa Veštačkom Travom koji ste vi pomenuli treba ovih dana, ja mislim da konačno potpišemo ugovor u Bugarskoj, u njihovom ministarstvu, s obzirom da je to projekat iz Evropske unije. Najavljen, zastao, odledio se, sad ćemo ga potpisati. A to je ono od ranije i sad su... To je ono od ranije, da. Zato ja i najavljam teren sa Veštačkom Travom i je potpuno izvestan. Sad, ministarstvo i Evropska unija, vi ste već počeli da govorite o tim projektima s ministarstvom. Kancelarija za javno ulaganje jedno, pretpostavljam ministarstvo drugo. Imate li neke direktne projekte, planove sa ministarstvima koje mogu se izvuku, nešto je potpisano, nešto se sprema? Pa evo, rekao sam vam. Znači, potpisano je sa ministarstvom turizma, očekujemo sa ministarstvom trgovine ovaj kulture oko Doma vojske, očekujemo sa Kancelarijom za javno ulaganje da ova tri projekta, Mladost, bolnica i gimnazija, potpišemo konačno, da se nastavi uređenje kanala Rogoz. Očekujemo sa KFE-om najvažniji projekat, a to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ako ste imali prilike po gradu ovih dana da vidite, oni snimaju svaku šahtu u gradu, geodetski i obeležavaju je. Ako niste imali priliku da vidite kako rade, obratite pažnju da je pored svake šahte crvenom farbom upisan njen broj. To znači da ljudi... Stižemo mi svuda. Da ljudi rade na terenu i da svaka šahta u gradu vezana za kanalizaciju se snime, obeležava, unosi u njihov GIS i to je veoma važno, to ti podaci su veoma važni da bi na najbolji mogući način isprojektovali postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Što se tiče deponije, očekujemo nastavak sa saradnje sa Ministarstvom za ekologiju. Dakle, tu je pregršt projekata koji se radi, koji treba da se realizuju, treba da nastavimo postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, treba da uradimo projekat za kompostanu, za drugu fazu deponije. Razmišljamo o sanaciji postojećeg smetlišta, za to smo dobili novac i uradili projektnu dokumentaciju, ali negde oko 2 miliona eura je sanacija. Razmišljamo da na vrhu tog platoa napravimo deponiju građevinskog materijala, da nemamo više deponije građevinskog materijala i šuta pored Nišave, nego da to lepo skladištimo na saniranoj postojećoj deponiji, da se taj materijal takođe reciklira. Kao što vidite, sveobuhvatno razmišljamo i za mnogo od toga nam je potrebna pomoć zaista fondova za koje Pirot, da kažem, ima sposobnosti da ih privuče i da ih realizuje, ali nema sposobnosti da sve finansira. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je 14 miliona eura. Crpna stanica Berilovac je nekde oko 2 miliona eura. To je urađeno, a da prosto ljudi nisu ni svesni i tako i treba. Dakle, ostali su vjerojatno svesni prilikom velikih padavina. Nema više zamućenja vode na izvorištu Krupac i Berilovac, a pokazalo se dakle da ti sistemi savršeno rade i da kada se mutnoća javila na samom izvorištu Krupac, da smo mi u Tijabari pili zdravu, čistu pijaću vodu. Namerno sam hteo da ljudi shvate da razdelimo odakle dolaze prihodi, ta 1.700.000 je nešto što se ovde ostvaruje. E sad ovo, što se tiče ministarstva, kancelarije i tako dalje, kad sve to sakupite, to nisu male pare. Nisu, pa mi smo se uvek trudili da imamo izvore sredstava, odnosno sredstva iz više izvora.